inovativno, oštrog jezika, ludo perovanje. Mirno nedeljno jutro pretvorilo se u pravu agoniju. Uz jutarnju kafu na portalu čitam naslov Vojaži noći obrisali sve sa Instagrama. I šta ćemo sad? I dok jedni misle da je dobar marketinški trik, drugi sumnjaju da su profili ove dvojice izvođača hakovani. Njih dvojica su, koliko se sećam, na nedavnom održanom Music Week festivalu najavili nešto jako dobro za septembar. A uz pomoć dobrog PR-a očigledno je hype krenuo. Tako sam i ja jedno, sa svojom koleginicom. Samo smo se mi i otpratili sa društvenih mreža, tako da momci kaskate za nama. Ako me sećanje ne vara, i pevačica Teodora Džekverović pred sam izlazak albuma Borbena je obrisala sve one golišave fotografije sa društvenih mreža koje su mamile kako muške, tako i ženske uzdahe i to sve kao magičnom krpom. Nakon što se hajp oko albuma smirio, Teodora je počela da objavljuje regularne fotografije, ali često iz arhive vraćala one stare. Mislim, kao da se nije primetila. Bilo kako bilo, svaka reklama je dobra reklama. A ja provereno znam da Vojaž više ne spava sam i ne pitajte me kako znam. I da će hajp koji se sprema provereno biti van. Vidimo se sljedeće nedelje. A vi mi dole ispod u komentarima pišite šta to spremaju u Vojaži noći.